Već nedelju dana ekipe Beogradskog vodovoda i kanalizacije pokušavaju da iz kanalizacione mreže na uglu ulica Maksima Gorkog i Cara Nikolaja izvuku beton koji se nakupio u cevi. Za sve to vreme fekalije iz zgrade na broju 6 se ispumpavaju. Ovo je ovako dve nedelje stoji, znači katastrofa. Treba živeti i još niko da dođe da kaže da li će danas da bude, sutra da bude, ja ovde živim. Znači, dve nedelje živimo u haosu. Zapušeno se zna dole kod nas u podrumu nešto. Nemam pojma šta je, pa smo ustanovili da je kanalizacija od ulice zapušena na neki način i onda dole kod nas je sva blato sišlo ili se već skupljalo danima. Ne znam već kako to, šta je u pitanju bilo. Uglavnom, počeo je smrad užasan. Razbijanje betona nije pomoglo da se problem reši. Uz ogromne napore probijeno je svega 8 metara, a procenjuje se da je u cevi ostalo još oko 30 metara betona. Generalno je utvrđeno da je priključak na kojem je nekad bio stari objekat koji je sada srušen. Kroz taj priključak je beton prilikom izrade temeljne jame, znači ušao beton kroz priključak stare napuštene zgrade, znači u uličnu kanalizaciju i onemogućio normalno funkcionisanje kanalizacije. Zbog toga će od sutra biti zatvoren deo ulice Maksima Gorkog od Cara Nikolaja do Prizrenske, a u Beogradskom vodovodu se nadaju da će im za čitav posao trebati oko 7 dana. Troškove tog posla na kraju će platiti nesavisni investitor protiv kojeg se podnosi tužba. U ovom sekretarijatu su prikupljeni dokazi na osnovu kojih će biti pokrenut krivični postupak protiv izvođača radova, odgovornog lica. Dakle, izvođač radova je pri izvođenju građevinskih radova prouzrokovao štetu. Izlivanje betona u cevi Beogradskom vodovodu i kanalizaciji naneta je više milionska šteta, zbog čega iz tog preduzeća i iz komunalne inspekcije apeluju na investitore da striktno vode računa o tome gde završava građevinski materijal, kao i da prilikom radova poštuju sve propise.